Ajde. Snimam ga sad, uživo, pa će vidiš poslije. Šta radim? Jebati majku. Ajde, daj Draganu, daj Draganu. Šta ću ti vam dati? Ajde, ajde, daj. Aj, ovo šta su radio? Neka, ja ću navesti, samo ti skloni to. Ajde, Gagi. Daj Gagi. Gagi, Gagi. Evo, daj Gagi, Gagi. Daj Dragan. Šta li traži? Ajde, tati, na. Ne brini, Šajni, bit će ti lepo. Prodoni će prikazati sve što je kobajagi strašno. Oni misle da je to zabavno. Dobro. Biću pored tebe sve vreme. Daj Gagi, Gagi. Znaš da se boji, tata, ne bojim ničega. Ne bojim se ni ja. Samo napred. Vremenski tunel se bliži. Sljedeća stanica grad Trudona, u drugom delu doba krene. Ne. No. Bravo, pretvoriti ovnicu. Kako si šlo? Ajde, pa ću da on donosi. Nemoj pile. Daj nosi tamo, ajde. Vrat. Ajde, vrat. Postoji objašnjenje. Bravo. Dakle, šta čekamo? Pravac uklekao. Nije, u redu je sve. Evo. Pa gdje to možda preneseš, a ti vidiš? Poslije će da ubaci na laptop, to pa će ti pustiti. I ovo uživo i slike. I sad da ti snimaš sve. Snimam sve pa će ti pustiti na televizor da gledaš poslije. No. Beži van, beži. Prco je. Vrce. Dođi van. Prcko. Od, Ne, baba Roga tamo, dođi vamo. dođi, beži van, beži. Poštovanja vredne svašta jede. Ajde pi vode, ajde. Ajos. Ajde da ga vodi. Je dosta?